Наш тварток на 19:30 будеме емитовац априлску емисију «Дзецински швет», у котре представиме дзеци котри достали награди на змагањох зоз музики и рецитовања. У најновшој емисији «Добри вечер, Војводино» з нагоди највекшого христијанского швета Воскресења Исуса Христа будеме емитовац винчованку нашого владики Георгија Джуджара. Здогадњеме вас и на емисију котра дава одвити на питања прецо Велјканоц највекше швето при христијанох и јаки обичаји вјазани за тото швето у духовним смислу. У трети части емисији будземе емитовац викладања зос округлого стола о животу и дилу отца доктора Романа Миза, котри организовало роботне цело за науку националного совиту Руснацох. Дзецински швед на 19:30 и «Добри вечер, Војводино» на 20:00.